Mi više i nemamo pregled ko sve to rade. Znamo da mnogi klinci sa rolerima drže u rancu sprejeve i voze se Beogradom i kada vide slovo Z, one ga precrtaju. Evropski parlament u poslednjoj rezoluciji pozvao vlasti u Srbiji da uklone sve grafite ratnim zločincima koji su ovde ispisani. Ne treba sumnjati uopšte da će u sledećem izveštaju ova vlast ili bilo koja druga biti prozivana da ukloni i sve oznake zločinačke agresije Vladimira Putina na Ukrajinu. Danas mi je još draže što sam bio inicijator oslikavanja istog iz razloga što se grupa Wagner nalazi na faktički doslovno prvoj liniji fronta oslobođenja gradova od nacizma u Ukrajini. Mi smo svi pravoslavci. Ja sam protiv rata, ali ako je moralo, onda... Ja sam svakako za podršku. Zato što je to slovenski narod i što se bori protiv nacizma. A gde ste vi čuli da tamo ima nacizma i da se bore protiv nacizma? Pa jeste vi gledali slike, ste vi videli one ljude sa kukastim krstovima, sa tetoviranim telima? A gde ste to gledali? Na YouTube-u, na... Ste videli žrtve u Ukrajini? Civilne? Pa naravno, i jedne i druge sam videla žrtve. To je uvek najgori deo bilo kakve operacije. Ni Ukrajina ni Rusija nisu priznali, koliko ja znam, Kosovo, tako da na našoj su strani jedni i drugi. Iskreno volim Ruse, ali ni ne mrzim Ukrajince. Lično ne dajem podršku bilo kakvoj agresiji, od strane bilo koga na bilo koju državu. A sad ovde je verovatno klima malo drugačija. Velika sramota za Beograd. Pa zato što je to propaganda ratna i nešto što je masu žrtvi ponijelo i ne znam kako se makar ljudi u Beograd na to nisu opekli svih ovih godina.